onda smo za raspis 16.22. I valjda će, ako mu odobre kredit, idemo, ako mu ne odobre, sve što smo uplatili odmah. Pa dobro, novo misli, šta ćeš? Ali eto, ja bih podnositi da je ovo dobiti koji rekli su. Dobro, stara vata ptica. Ako nađemo nekog, pa a daj da se kako će ti se vratiti na zdravu, kad je